Podzemna garaža na Trgu Republike u Novom Sadu trebalo bi da bude izgrađena u naredne dve godine. Najavio je na današnjem predstavljanju projekta u gradskoj kući gradonačelnik Novog Sada Igor Pavličić. Zadatak buduće gradske vlasti je da se opredeli da li će ovaj projekat vredan oko 10 miliona evra finansirati iz gradskog budžeta ili će tražiti privatnog partnera, dodao je Pavličić. On je objasnio da je već odabrano idejno rešenje projekta budućeg trga sa pijacom, da će pešačka zona u tom delu biti proširena, a da će se ispod platoa trga nalaziti garaža, ističući da je to jedan od načina kojim će se rešiti problem parkiranja, kao jedan od važnijih komunalnih problema u gradu. Garaža neće remetiti strukturu grada, pa će se tako na najbolji mogući način obezbediti 408 parking mesta na 14.000 kvadrata i u dve podzemne etaže na 4 polunivoa.